Po tradiciji već 12 godina kulturno-umetničko društvo Dukat iz Pirota uz podršku lokalne samuprave organizuje staroplaninsku sedenću. Prvih 10 godina učestvovali su samo članovi Dukata, a pre dve godine ova manifestacija prerasla je u festival folklora. Ove godine sa više od 150 učesnika. Bile su tu sve sekcije Kuda Dukat, zatim kulturno-umetničko društvo Lemid iz Leskovca i folklor Doma kulture iz Babušnice. Kao i gosti festivala, predstavnici ansambla Balkanski ritmi iz Čibaovca iz opštine Kostin Brod u susednoj Bugarskoj. Celodnevno druženje na Staroj planini sjajno je osmišljeno. Na Vrelu su organizovane interesantne igre za sve učesnike, uz izlete do obližnjih turističkih destinacija. Uz podršku Saveta mesne zajednice Dojkinci, u tom selu održan je na kraju večeri koncert. Ovoga puta u Domu kulture u selu Dojkinci, jer je kriša sprečila da se taj koncert održi u centru sela. Velika je stvar što Dukat godinama ovo organizuje, oni su pioniri u ovom našem zajedničkom projektu. Mi smo živi i zdravi da dugo traju, za dve godine mislim da postavimo 20 godina rada i radujem se da ćemo 2024. da proslavimo, da vam se u Dojkincima njihovi 20 godina rada. Lepo se provedite večeras. Koncert je bio izuzetan. Na kraju večeri učesnicima su se priključili i meštani, pa je prerast uopšte narodno veselje. Zbog živopisnih nošnji, ali i pesme i igre svih učesnika, slobodno možemo da kažemo da je zahvaljujući ovom projektu Dukata naša planinska lepotica makar na jedan dan oživela. Kamo sreće da ima više ovakvih manifestacija.